I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novu epizodu. Eto, kao što sam već na Facebooku, ovo će biti novi serijal danas, a to je YouTubers Live. Znači, nadam se da će vam se svidjeti epizoda. I kao što sam rekao, dobio sam nov komp, tako da zbog toga krećemo da snimamo ovu igru. Tako da, idemo. I evo nas nazad ljudi. Znači, stigli smo do ovdje. Možemo žensko, možemo muško, znači, muško smo, brate, muško. Ovdje možemo frizuru, ajde ja ću ovu, ali nećemo ovu boju, već, ajde ovu. Oči, isto kao moja neka budu brown. Šta je ovo? Ovo ćemo, ja sam ovo inače već igrao otprilike, ali nisam previše, tako da ne znam. Kačke, dobro, može ili ne može, neka. I ovo će stavimo, na primjer ovo, ne sviđa mi se, ovo mi se već sviđa, ili ovo je lepše. Idemo ovdje, tu možemo staviti, na primjer, ovo, može. I tikepa možemo staviti ove, frajerski vrati. I namačare, pa ne znam, ajde, nećemo, ove ćemo, može. Ovo ćemo da izaberemo i gaming, naravno. Enter your name, to ćemo staviti moje ime, to jest Dulex ćemo staviti kao ime kanala i ovdje ime kanala isto Dulex. Idemo napred. Sada ovdje loading, nadam se da mi neće crashovati nešto igra, pošto malo pre jeste nešto. I evo nas nazad, kao što vidite, ovdje evo nešto, accept. Rotate the camera with the middle button, ovo misliš? Dobro. Idemo da snimimo ovaj MP Replaynet 2. Onda ćemo izabrati šta imamo i to. Evo kao što vidite. Ovaj video neće inače trajati previše, znači trajat će možda oko, ajde da kažemo 10 minuta. Možda, da, može 10 minuta će trajati. Comment, dobro. I ovdje, kad imamo samo to, brate, šta će? Dobro, i što sad? Dobro. To je drugo, ovo je prvo. I sada ovdje stavimo, ok, i sada i dobili smo novi rekord. I ovdje imamo neki novi level, dobro, imamo dva novih rekorde i idemo sad ovo da stavimo ovako. I ajmo mi za to vrijeme dok se to radi, da kupimo novu igricu. Znači, morat ću da se čekam dok se uploaduje video, od tada ću da idem da učim, tako da ajmo. Mislim da čekamo. I evo nas, dobili smo jej, pravo, da se uploaduje jeste. I jao, nisam vidio komentare. Sekunde. Sada možemo, koliko imamo subscribera? 1. Ne, neću biti serbijan. Šalim se, naravno. Ok, vidite što sam čutio čas ko sam morao nešto da radim. Imamo 12 subscribera, znači sada možemo, čekaj, go shopping. Idemo da kupimo nešto novo, pošto imamo $100. Znači idemo za igrice nešto. League of Giants, ajde, to. I sada, ok, morat ćemo da se čekamo čas to. I onda idemo novi video da snimimo, dok nam majka ne upadne u sobu da nas krivi zašto ne idemo u školu. Tako da eto. Tako. Idemo close game. Nemoj da me zezaš. Tako. League of Giants, ok, gameplay i start video.
Sad ovdje sve isto, idemo sada i to je to. Sad idemo ovdje, čekamo da nam se uradi YouTube link. Pa dobro je to. Dobro. I šta ovdje ne mogu ništa, dobro, next onda. To i soft focus ne. Ajde, to ću. I sada nisam nijednom dobio level, ja mislim, to jest ja sam kod sonda vjerovatno. Video edit nisam, kako? Ne, okej. Idemo nešto, sve ne možemo, ali zato možemo, ne znam ni ja što. Dobro ljudi, sačekat ćemo dok se ovo napravi. I šta ćemo ovdje, dobro, kako ovo dobiti, dobro, okej, shvaćam sada, uploadova sam, šta kažem, dobro, koji je editor ovaj video, tako je loše, pa nemoj da gledaš Trevine, ako je loše, brate. Okej, idemo go shopping i idemo PC World i sada ćemo kupiti novu tastaturu, novi miš, novi mikrofon za nas, treba će nam, tako, i to je to. Znači, sad uskoro će nam stići to, tako da, eto, čim nam stigne, snimit ćemo možda još jedan video i idemo, evo ga. I prekidam epizodu, pošto ljudi, stvarno ja nemam dosta sada vremena, ali naravno odmah posle toga stiže još jedna epizoda za vas, pošto da, hoću snimam, svaki dan ću probati da radim daily i eto, znači dobili smo miš, tastaturu i mikrofon, uskoro kamera i to je to, idemo još igricu jednu, čekaj, šta će ovo da uradi sad? Ide ovamo, možda će nam neće. Choose game. Znači, ja bih izvinite što nije trajala mnogo epizoda, šta se mogu da uradim. Jednostavno tako je. I ljudi, evo nas nazad. Viđu, nešto sam loš uradio. Okej, to, gameplay, start video. Dobro. To ćemo da selektujemo ovdje, ovo je novo nešto i continue, ne, dvojka, to smo već snimali i idemo da ga uradimo, ajde on ga rekorda, ja samo ovo ubacujem, ovi kao komentuje i šta već, dobro, može to. Dalje, ovo liči malo na MC, ovi likovi, a ovo je kao Counter Strike, ali dobro, ništa, to je to. Ovo ubacim tu, ovo tu i provukte se. I onda vidimo da li sam dobio nešto, ja sam novi rekord ovdje, tu ništa, tu novi level i ovdje sound, novi level i idemo da ga stavimo. I onda to bi bilo to. Brzo se ovo radi, ovo malo traje. Tako da je to, evo, ovo sad nešto sve. Uspio sam da uzem level 2, okej, šta hoćeš? Ovo iskače. Dobro, znači sada mogu da idem da radim na work. Ajde, idemo jedan posao da radimo 20, može. I to kad uradimo prekidam epizodu, znači snimit ću ja još jednu za sutra epizodu, znači svaki dan ću pokušati da snimim jednu epizodu, znači to nije nešto previše. Evo kao što vidite dobio sam pare, sada treba da spavam zato što njemu se spava i to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjelo, ako jeste bacite like, share, subscribe i mi se vidimo do sljedeće epizode. Do sljedeće epizode, pos!